Jeste našli tu piramidu? Jesam ja! Gdje je? Evo je ovdje kuća. I nema više stepenica. Jok, sad je samo brdo. Nije, nego samo ima put. Malik! Gospođice, idite tražite piramidu. I svira gdje je šemšir. Emega. Idite tražite piramidu. Naš koji smo piramidu našli? Ovo želi se. Ovo, ovo uopšte nije na ovo. Eto, vidiš, jedna je slagala. Ona ova piramida Boga nije ona u Egiptu. Ja šta je? Ja šta je? Pa jeste, ovdje piše da... Što ona u Egiptu nema šumu ovoliku. Ovdje piše da je ovo najveća piramida na svijetu. Mogu oni pisati šta god hoće. Pa neko da ide po onog čovjeka da nam pokaže. Hrpa kamenja, jedan panj. And peace up. Dno piramide, jesu morio Malik? Yes. Napise, idemo kući. Oj. Velika šuma, sam ja ljeljak i to pokvaren. Yeah. Pa molim te, nič! Evo, evo je ga pokvareni. Šta je Malik? Neću ne u kući. Što? Neću, moram jest, na piramid. Ja. Na piramid, pa eto, na piramidi si. Ja, yeah, right. Hajmo u tunel. Nemoj! Nemoj, nemoj, da je nemoj! Hajmo u tunel. Tunel ti je u... Tunel. Staćeš kako ga oni reklamiraju. Idemo. Šuma. Ponesi, Sabrina, uzmi moj sok. Ne idemo negdje. Evo je tunel. Evo šmetina, puteljak, sunce, cacalo, izgubaj zemlje. Uuu, e, be quiet. Udari ga nožom. Gledaj koliko ima djane. Aha. Vidi kuća, sve kuća do kuće. Ja. Ja sam ovdje, nemoš se ogrijent. On će padnut. Tačka je minuo. Požuri. Ajde, e, baj onda. Vidim, sada će proći. Bojete se. Idemo na drugi prilog, komad. Hajde, ima još jedna. Ne ulazak, ne znam se rekao. Fuj. Pa vas pokažem ova. Eto gdje je prosula sok. Ovo mushrooms. Jel slomio? Evo, ovo je drugi dio piramide s druge strane. Mak se beto. Did you ever press record button? Mom. Ja. Znam što nije. Idemo odmah se vraćamo. Šta ćete pojest, Vuk, bježi. Još jedna hrpa kamenja. Hajde idemo na drugi prilog. Nije. Ovdje ima jedna rupa. Hajde pasme škulka, na drugo mjesto, nije ovdje. Što nećemo? Pa ići ćemo učuti. A ovdje ne. E, ovdje su radili arheolozi. Ja. Rupice na kockice. Još jedna hrpa kamenja. I to je to. Hi Malik! To je piramida, piramida sunca. Neću. Hajde idemo u tunel. Neću. Pa ne možeš ostati ovdje u šumi, pojest će te vuk. Ja ću ovdje sam. Okej, bye. Nemoj da padneš. Nemoj da padneš. Gala miš puno. Dobri, vrati se, ide za nama, kako je smiješno. Vrati se ovdje!
Koliko brojeva stepence? Nema puno, samo jedno 2000. Ja. Sad stigli smo malo. Stigli smo malo. E ja ću jednom godinu. Sabrina, polako. Sad ti ništa, neću. Požuri, mali. Nemoj da se ne skotrljaš. Požuri. Hajde, Bolan, ići će, on sve onda ide za mnom, hajde. Ja šta će? Vrati se! A sve za nam. Jo, stepenica. Kad bi napravili onaj jedan lift. Znaš, što ide žičaru. Automatski. Žičaru. Mama! Mama! Šta je, Malik? Hodi! Hodi ti kod mene. Neću. Hodi. Hodi polako. Viš, neću. Da, evo. Neću. Nećeš, sačekat ću te, hajde. Come on. Neću gore, vruće. Pa ja vidim da nije vruće. I sad neću. Neću oni, neću ovdje. Ja idem dole. Neću dole. Hajmo. Neću. Ok, onda, bye. Ja sam htjela da te... Neću. Ja sam htjela da te čekam. I ti si čekao, ti si moja. Ono, št ćeš. Quiet. Eto, šta ćeš, neću. Nemoj to ostavim ovdje ušim, hajde požuri. Neću. Požuri! Pa neću nikoli kuće. Pa nećemo. Imamo na drugo mjesto. One more place to go. Hajde, daj ruku. Pa bili smo, sad si pobjegu ovdje. Hajde. Daj ruku. Pa sad si došao. Sad si došao da ne ideš dole. Hajde. Neću. Hajde. Pa ti si došlo sad! Pa nema veze, opet ćemo doći, hajde. Neću. Idemo na drugo mjesto. Hajde, polako. A da nemoj... razbijem tu i ovo. Da razbiješ? Hoću, ja. Mamu? Ja. Hajde, nemoj lagat. Hoću. Sad ćemo hoću da... Boga mi. Hoću Boga mi. Da padnemo i ja i ti i ubijemo se. Hoću ti ovo. Polako, daj ja tebe držim. Ovako, da ne padnemo, okej? Okay? Si? Buuu, stepenica. Jesi prebrojio? Nije. Ha? How many? Ti si sad počelo da dođeš ovdje i sad došao si. Eto si. Malik, kad budeš ovo gledao ti će se smijati šta si svašta pričao. Sve si pričao. Svašta si pričao. Nismo nikad bile smo. Nikad. Pa nema veze, nemoj da padneš. Hajde, polako. Piramid. Piramid, ja? Hajde, pa možeš pričati ti čerki, ponesi taj papir. Reci, kad sam bio u Bosni, ja išao na piramidu, na piramid. I went to see a Bosnian pyramid. Šta tu radite? I vi tražite ga, jel? Pa? Si normalna. Zec. Ja sam napravili ovo za ove termine. Šta? Šta je ono? Šta je ono? Još snimaš? Da? Yes. Šta je ovo šta? Šta je ono? Poslije ćemo kad budemo gledali snimak da prebrojimo stepenice. Malik. Šta je ovo? Je li ovo otrovno? Ma jes. Idi Smira. Ja ću ovdje. Hajde, Bejto ti poved njega. Bosanske piramide na najtopliji dan. Unbelievable. You're unbelievable. Hajde, Bona. Oh, okej. Okay. Jedna stepenca, dvije stepenca, tri, četiri... E, ne smijem da gledam, dole ću zapet, pa ću povust na nos, hajde! E, stvarno vruće. A gledaj, stvarno sve kuće do kuće. Ovi ljudi, svi komše. Oh. Što, baš je lijepo, je? Šta? It's nice. Nema ništa ko moje Sarajevo. Nemoj slomit nogu, ono. Molim. Jesmo brzi.
Jesmo brzi. Šta je?